E sad, deo koji vi ne znate, ali ste zatrkli faktičko stanje. A to je, a znate šta je bilo ranije? Znam. I rekli ste da, da je mlekara imala opremu maksimalno. Da, da. Kada sam preključen sa vašim ljudima, prolazio gore, saznao sam neke stvari, ja sam neuk za to, ne znam šta je ovo, šta je ovo, da, šta je ovo, koliko koje košta, šta ste zatekli da nema, osim koliko kilometara kablova? Vidite ovako, najgore je bilo ovde što se desilo kad sam došao i kad sam video prvi dan u kakvom je stanju mlekara, to što je struja bila u mlekari isključena. Ne znam koje godine, navodno čuo sam zbog dugovanja. Znači, nisam... Dobro, to ja mogu da se raspitam o distribuciji. Dugovanja koje je ostao i s obzirom da struja nima, a pumpe koje su izbacivale vodu u mlekari nisu radile. I to je došlo do potapanje svih kompresora, svih motora dole koji imamo, ovaj, to su motori od 75 kW, to je bilo sve potopljeno i to je nanelo najveće štetu vode u mlekari. Nivo mlekare je bio ispod nivoa Nišave. Tako je. Pumpe nisu izbacivale vode i to je došlo do, do potapanja. I koliko imam informaciju, ta voda je stajala negde 6 godina, sve je to bilo u vodi. Svi ovi motori... Znači, šteta koja je nastala samo zahvaljujući tome što je bila isključena struja, najveći deo. To je ta šteta koju je teško proceniti. Koja je teško proceniti.